Nema furgu, nema hada, lipe. Dobar dan, ja sam davno rekao ili ja sam sad Đorđe ispred mene koji je učenik srednje medije koji će vam malo pokazati i malo pomoći oko demonstracije pružanja prve pomoći. Ja ću vas zamoliti da budete malo interaktivni, pošto u suštini, kao što sam već rekao, kad smo pričali sa organizatorom, ovo je jedna interesantna stvar, lepo je vreme, počeli su motori da izlaze i u neku ruku, uglavnom po nekoj statistici, najviše saobraćajnih nesreća sa motorima je baš ovih prvih dana kada izađe sunce. Koliko zbog vremena, toliko i zbog toga što ni vozači auta, ni vozači motora možda nisu navikli na to da odjednom ima više motora na ulicama. Tako da sve ovo što ćemo danas raditi, ovo je jedna mala vežba, znači imat ćemo jednu demonstraciju, malu saobraćajnu nesreću. Ovaj pad sa malog motora, znači sa vaših većih motora verovatno je malo komplikovanije i malo ozbiljnije su povrede, mada ne mora da znači. Devojka će pokazati svoje znanje i umeće, a posle ću vas zamoliti, znači ima 3 ćebeta, ću vas zamoliti da se pridružite, znači bit će 2 punkta, jedan punkt za oživljavanje, drugi punkt će biti za skidanje kacige, a u međuvremenu ću ja objašnjavati šta i zašto se radi, a treći punkt će biti za postavljanje imobilizacije, znači gornjeg ekstremiteta kod preloma ruke, trougle marame. Ono što svi imate verovatno u vašim motorima, to je mala kutija prve pomoći, u stvari to je ta A, kutija tip A, koja je dovoljna za zbrinjavanje jednog povređenog. Uglavnom isto je što i u kutiji B sam imao malo više opreme, to znači da od vas očekujem da nekoj nesreći, pošto ja radim nekoj pomoći, možda će se, ne daj Bože, istresti, ali očekujem i saradnju u smislu da znate. Znači, svi smo nekako dužni da pružamo prvu pomoć u jednoj nesreći, tako da to se očekuje od vas. Pa ja ću zamoliti našeg demonstratora da kada bude spreman može da se počne, znači demonstracija, simulacija nesreće, pad sa motora, se pomeri motor. Znači kao prvo, evo vidite devojke koje dolaze na mesto nesreće, one obezbeđuju teren, što znači da našli su prouga u autu, uzimaju kutiju prve pomoći i pružaju prvu pomoć. Kod ovog nesreće, ja ću samo zamoliti devojke da rade malo sporije. Znam da su navikle da rade možda malo brže i tako dalje, ali kod ovog povređenog imamo situaciju da je osoba bez svesti, da ima otvoreni prelom podlaktice i ovo je jedna idealna situacija kada imate 4 obučenih ljudi koji će odmah u momentu znati šta da rade i kako da pruže prvu pomoć. Veoma je bitno da kod osoba koje su bez svesti imaju kacigu ili povraćaju, a doživjeli su nesreću, da se skida kaciga. U bilo kom drugoj situaciji se kaciga ne skida. Znači ako vi sami skinete kacigu, to ste vi odlučili, ali ni u kojoj drugoj situaciji se kaciga ne skida. Znači mi kao osobe koje smo došli da pomognemo nećemo da skinemo kacigu. Na levoj ruci ima jedna povreda, to je otvoreni prelom podlaktice. Devojke su prvo stavili sterilnu gazu, stavili gevrek, znači da bi fiksirali taj deo tela. I sad će posle previjanja da stave u imobilizaciju, što znači da će postaviti jednu trougle maramu. Kaciga je skinuta, pošto je povreda kičme, 4. red hitnosti, što znači imamo 4 reda hitnosti. Povreda kičme je 4. red hitnosti. Kod povrede kičme boje uraditi više nego manje boje, uvijek pričamo o povredi kičme, a ne o prelomu kičme. Kada je povreda u pitanju, sve ćemo da odradimo kao da je to jedna najteža povreda. Znači sva ostala oprema koja treba da se
koristi da se zbrine povređeni, to ćemo uraditi sa strane hitne pomoći, znači oni imaju opremu, oni će sve to ajde odraditi. Umeđu vremenu, cijelo vreme treba da se komunicira sa povređenim, da se priča s njim, da se izvuku sve više informacije. Znači ovo je jedna veoma sterilna i veoma dobra situacija kada smo vidjeli koje su povrede, kada znamo šta se dogodilo, kada znamo šta možemo da pretpostavimo, a sa druge strane i nemamo taj rizik što znamo da je ovo vežba. A sa druge strane, kada se dogodi jedna prava saobraćajna nesreća, onda još strogo moramo da postavite, ako možete. Ako se radi o pravoj saobraćajnoj nesreći, vi u suštini treba da sakupite sve te podatke od povređenog ili od okoline gdje se dogodila nesreća. Ana je proverila svest i povređeni jeste u besvesnom stanju, ali reaguje na bol. Znači, rekli bi da je u blago nesvesnom stanju. Dobro, pošto su pitali povređenog da može da pomera nogu, može da pomera ruku, to znači da verovatno nema povredu kičme. Dobro, pošto je povređen je došao sebi. Da, je neke informacije. Pojenta prve pomoći je da se zna improvizovati. Znači, sve ono što imamo u sebe, kao što uglavnom kažemo, znanje i 10 prstiju spasioca, to je ono što ćemo mi odraditi. Ajde da vidimo dobrovoljce iz vaše grupe. Ko će da podigne ruku i ko sme da pomogne? Nema nikoga? Biztos, hogy itt vagyok, mert jön a főnök, azt telefonál, akkor én ugrok szkúterre, hogy megtalálja az utat. Može da se dogodi da posle nesreće, znači udara u glavu o beton, preko kacige, možda dođe do kratkotrajne amnezije. Do kratkotrajne amnezije, što znači da će više puta da pita šta se dogodilo u roku od par minuta, to sigurno znači da ima potres mozga. Znači da treba da ode u bolnicu, da ga zbrinu. I to je to bilo ukratko. E sad, ja ću vas zamoliti da se podijelite u grupe, znači Edina, Beti ovde. 5 eura, to je? Povreda, u stvari, skidanje kacige, onaj drugi deo. I posle Trougog marama oni će doći tu do nas, dobro? Ajde dođite do naše grupe pa da vidite, ajde probajte sad, ako smo mi došli tu do vas, onda malo sad vi da budete interaktivni. Ajde. Organizator. I uvek treba svoje da radi. Znači prvo, dođeš svoje strane. Nam se cukalo nekaj povremeni. Nakon ležeći ispred ruke. Znači da dođeš vrat. Znači prvo smiješ ovo. Mogu da ostamo učinjaju. Nehem? Pusto je ostalo. Sada, i ovako ovako, da se iskrižim i onda da širiš kacigu i da
Ko će još? Ajde. Ti si sledeća. Ja? Da. Pa da, zato što ja podržam. Ovo što se dolazi. Nije važno. Toma, probaš? Ajde, sino, pokažite i držanje. Posle. Znači, A šta ako neko skida sam? Nema nikog da drži. Ako je skinuo sam, onda je... Ne. Ja Hoći, sam mogla ne se mogu pomoći, nema ko da pomoći. Sam ne može. Samo dvoje. Uvek Mora dvoje, neko drži glavu. uvek dvoje, zato što ako je bez svesti moguće da ima povredu. Ovo je A šta ako je kasno ujedno, ako nije ovaj? isto tako. Otvorio se ovako. Ajde da se pomerite tamo da možete. Znači kaciga uvek se skida u dvoje i sve jedno kakva je kaciga. Ovo se... Ajde. Da, znači samo tu ovako. Pa zbog kičme da se ne pomera. I onda Agresivno. Ostaneš? To je bitno, kada ste skinuli kacigu. Znači, ti si držao vrat. Da. Znači, skinuli ste kacigu, onda se onaj koji je u glavi, znači koji je skinuo kacigu, onda uhvati i preuzeti. Zato što ako stavimo nazad, ako je ostao, onda uvek treba kičma da bude fiksirana. A kažem, kaciga se skida samo onda kada je osoba bez svesti ili povraća. Znači ako nije bez svesti ne povraća, ostaje, samo se otvori vizir i to je to. Škali Znači, da bilo še bi dobro. pohatuje. No, hoće još neko da proba? Probajte oživljavanje tamo. Hoće? Prvo? Hoće, mi ćemo. Uvijek te monjaka manje.
možda bude i više. Prvo da gledaju ja želim da pogledam. Ezt a helyszínen csinálod, ahol van a motorod, meg kirepülheti a... Több kárt teszi, hogyha Hát hozzányúlsz. épp ez volt a kérdés a kacigával szemben, mert Vagy eszmébe. valójában Kacigát, ahogy mondtam, kacigát azt vesszük le, hogyha eszméletlen is hány. És ha kettő. És akkor oldalra kifordítani, vagy valamikor Koliko nema mondani. disanja, A gerincsük, hogyha mi úgy csináljuk, hogy a lányok utaknak a fejét tartjuk, akkor hogy is hívják, hogy nem bírunk hátraesni a nyelven. Nem ideálnak a csomagban. Azt mondjuk, hogy Csak a fulladás. na most hulladás, az ki az a kocsi? nem mindig az a segít, nem mindig csak az a segít, hanem oda megyünk, és akkor jó határra kiesünk, az is segítség, hogy még tudjuk. Ennyi műséged a 30 kompresija po 2 ušla. rendes vagyunk lehet. Az újraelesztésnél valaki nem lélegzik, nincs neki pulzusa, az egyedül Még nem csak úgy szerintem az, hogyha látod, hogy Ide 30 samo ja brojim do 15. aha, na, Tako lakše. A iskad imamo 1, 2, 3, onda brojimo 1, 2 i 3 da bi ritam zabaci u glavu. és hogyha még eszméleten, akkor az, hogy mikor levettük a fület, Pa to radimo dok csak ezekben a sve természetben. čaplak ili dok ne dođe. Aha, 2 puta se radi. Sokszor az emberek úgy Dva puta vam platili 10 puta. Da, ja. nem mutatnak is segítsen, nem Tako csak samo. elértek időben. Aki ott volt, hogy az segítette Ne, valamit. prvo se proverimo sve. Ami most mindenki vizsgázik, Prođemo na teplo, da vidite da li. Onda pomerate za zabacite glavu. Stavljate sad gledate grudni koš da vidite da li se... Jó pár, jó. 88-ban csak a tesztben voltak kérdések, ennyi volt. Stanite na kolena, Kérdik, hogy mikor lesz a debüli kávé. És ez kávé úgy. Látod? De nem mondom. 10-15 perc. Da, isto kao što smo imali zabacite glavu. Sada ovom rukom začepite nos. Otvorite usta i svojim ustima pokrijete cijelo usta kako vazduh ne bi se strane izlazio. I uduvate vazduh. Fogj és egy vételezek, meg beállok, kipróbálom én is. Videót. svi ste probali? Tudom, látásból, annyira nagyon nem. Remeg a kezem, bazd. Férfiak közt keresem a nőt. Fú, már nem bírom tartani egy kézzel, rözög a kezem, bazd, mint az állat. Nem egy, tudom, egy kis... Nézd. Hát igen, ott a földerítőket De nem bírom egy kézzel fogni, bazd. Kameráznom kell a főnököt. Barátodat. Lélegz? Amikor ez megvan, akkor el kell kezdeni csinálni a fejlesztést, beszélgetni, igen, és harc. Úgyhogy nyújt legyen.
Bazzik, eltöröd a gerincét. Meg a szívrohamot kopálni. Akkor meg volt az, és befogja az orrát. Várjon, és akkor most megnézi, hogy lélegzik-e, és most újra. És most megint teszteli. Jó, de ebből egy cirkus csinálok, úgyhogy tudod, hogy én mindenből cirkus csinálok. Sikerült? Az bazd, vigyázz. Végig a Béli szépen, nem tudtam semmit. Sör. Gyere az! Brigitta, légy szíves, a fiamat ne hülyétek. Tudom. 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 Apámra nézzétek rá, hallod? Nézni lehet, csak nem könnyű. Aki ennyire nyilván. Akkor a testem nem voltál itt. Alig mentettek meg. Nem berakták a kezemet, nézett be is. Elintézték. Kilógott így a csomó. Az enyém is. De mikor jössz, én találtam a Dávid nevet, hogy nagyon tetszett, hát akkor nagyon ritkán hallottam, hanem akkor elkezdtem, mert akkor nem igazán volt, mondjuk én a súlyból nem tudtam. Nekem nagyon tetszett, és akkor utána már orvosnál minden foglalkoztam. Az, amit az ember Nem kell annyira. Zantozni majd. Zula, bazd meg, mekkora. nem az a gyors, nem az a lényeg, milyen. Poszolva. Jó van, nem figyelj, akkor mikor azok... Oldal, oldal. Jaj, ne, mondjad, már régen. Meg a másik, hogy így kerik az út. Igen, most eljössz. Gyerünk oda. Na, nézzél már oda! Én... Jaj, nyilván.